Ubistva važnih političkih ličnosti nekako po svojoj prirodi izazivaju veliku pažnju javnosti. Naravno, veliki državnici, političari su oni koji kreiraju političke odnose, utiču samim tim i na živote svih drugih, da ne kažem običnih, građana i njihova sudbina je uvek posebno zanimljiva. Ali politička ubistva su zanimljiva iz još jednog razloga i uvek su zbog toga posebno interesovali ljude, a to je ta činjenica da je veoma teško istražiti pozadinu takvih ubistava. Najčešće mi pronađemo izvršioca tog zločina, egzekutora. Možda i taj prvi ešalon organizatora ubistva. Ali one koji su stajali u senci i povlačili konce, oni koji su u stvari vodili glavnu reč, oni najčešće ostanu potpuno skriveni. I to nije slučajno, jer retko će se desiti slučaj da neko kada likvidira državnika, velikog državnika, važnu političku ličnost, to radi iz nekih ličnih razloga. Ili retko će se desiti da je to neki ludak koji je to uradio nasumice. Ima i tih slučajeva, ali to je obično retko. Onaj koji vrši atentat na takvu ličnost, on ne želi samo da ubije nekoga kao čoveka. On ubija njegovu politiku. E to je suština. Samim tim je mnogo teže doći do te pozadine takvih događaja. Samim tim takvi događaji, kao što sam rekao, izazivaju pažnju zbog toga, poštovane dame i gospodo, nisam ni iznenađen što ste došli u značajnijem broju na ovo predavanje, jer mi ćemo upravo govoriti o jednom takvom događaju. Govorit ćemo o ubistvu kneza Mihajla Obrenovića, jednog od najvoljenijih vladara Srbije. I ono što na samom početku želim da istaknem, da je to upravo jedno takvo ubistvo gde njegova pozadina nije u potpunosti rasvetljena do današnjih dana. Mi ćemo govoriti o svim tim važnim činjenicama vezanim za to ubistvo i na taj način pokušat ćemo da damo svoj sud o tom događaju i verujem da ćemo mnoge stvari rasvetliti, u svakom slučaju ukloniti neke nedoumice koje su postojale ili neke netačnosti na kojima se insistiralo do današnjih dana. Naravno, želim da kažem i na samom početku da je zanimljivo uvek za ta politička ubistva da, pogotovo kod nas, da se vladarima nakon što stradaju po principu pokojniku sve najbolje dodaju neke osobine koje nije ni imao, obično pozitivne. Kao što su za života bili možda ne toliko voljeni, tako posle smrti postaju izuzetno voljeni. Jedan od razloga sigurno zašto je knez Mihajlo toliko poštovan i voljen u našoj javnosti dan danas je između ostalog i njegov tragičan kraj. Nije to ništa čudno, imamo slučajeve slične, na primjer, i u drugim državama, u Sjedinjenim Američkim Državama, uzmemo primjer ubistva Johna Kennedyja. To je nešto što i dan danas nije ni rasvetljeno, ni razjašnjeno u potpunosti, traumatizovalo jednom momentu američku javnost, a ostala je i ta činjenica da je negde oko njega istvoren određeni mit, možemo to slobodno reći. U svakom slučaju, za kneza Mihajla smo imali i te primere da su mu se pridavale osobine, dodavale osobine koje mu nisu nekako ni pripadale. Tačno je da je bio veliki reformator, za njegovo vreme njegove vladavine postignuti su značajni rezultati za vreme nekih drugih i veći, pa nisu toliko voljeni, ali na kraju krajeva upravo ta okolnost i način na koji je stradao i činjenica da je prvi srpski državnik koji je tako stradao. Kad kažem državnik, mislim na nekoga koji je obavljao važnu državnu funkciju u trenutku kada je ubijen. Stradao je Karađorđe pre njega, to je činjenica, ali Karađorđe u tom trenutku nije bio na važnoj funkciji, a Mihajlo je bio, da kažem, i fizički, i intelektualno u naponu svoje snage, imao je velike planove za budućnost svoje zemlje i negde je to sve presečeno tim ubistvom. Zato sam i naglasio da to jeste događaj koji je uzdrmao Srbiju tog vremena, ali koji je promenio njenu sudbinu. Na neki način, događaji koji su se trebali desiti tada, desit će se tek 40-50 godina kasnije. Ali o tome ćemo reći negde nešto više. Uglavnom, na samom početku mi ćemo se fokusirati na taj ključni dan, dan njegovog ubistva. Nećemo ići i govoriti nešto više o njegovoj političkoj karijeri, o njegovom životu. U ostalom, ovde u Kulturnom centru mi smo već govorili o politici kneza Mihajla i njegovom životu. To možete i pogledati na sajtu Kulturnog centra Novog Sada, a danas ćemo se isključivo fokusirati na njegov poslednji dan i negde na njegovu
na njegovo suđenje njegovim ubicama i njegovu političku zaostavštinu. Tog 29. maja 1868. knez Mihajlo će oko 5 popodne ispostaviće se krenuti u poslednji svoj put u Košutnjak, gde je inače voleo, kao što su i mnogi Beograđani voleli da ode, da provodi svoje vreme. Košutnjak je bio negde omiljeno izletište Beograđana i kada je lepo vreme, on je negde bio prepun ljudi, tako je bilo i te nedelje popodne. On će krenuti sa svojim lakejom, sa jednim poslužiteljem i samo sa jednim čovekom zaduženim za svoje obezbeđenje. Taj čovek je Svetozar Garašanin, sin našeg velikog državnika, o kome smo takođe ovde govorili, Ilije Garašanina. Možda je zanimljivo na samom početku naglasiti da Ilija Garašanin je bio dugogodišnji saradnik, blizak saradnik kneza Mihajla. 6 godina je bio njegov predsednik vlade i ministar inostranih poslova. Nekoliko meseci uoči ubistva kneza Mihajla, oni su se iz političkih razloga razišli. Dva ključna su politička razloga zbog čega su se razišli, o tome ćemo naravno reći nešto više. Ali u svakom slučaju to nije bio razlog da knez Mihajlo iz svoje najbliže okoline ukloni svog adjutanta, Svetozara Garašanina. Da stvar bude još zanimljivija, kao njegovo jedino obezbeđenje, on je kod sebe imao samo sablju, nije imao čak ni pištolj. Pored tih ljudi, sa njim je krenula i njegova Mihajlova sestra od strica, Anka Konstantinović, njena ćerka Katarina Konstantinović. Katarina Konstantinović je bila devojka u koju je knez Mihajlo bio zaljubljen i planirao je s njom da se oženi. To je evo upravo jedan od razloga zašto se razišao sa Ilijom Garašaninom. Ilija Garašanin je bio izričito protiv tog braka, jer je za konzervativnu Srbiju tog vremena, pa i za Srbiju danas, to ćemo se složiti, brak između tako bliskih srodnika neprihvatljiv. Nije samo Garašanin bio protiv toga, crkva je bila izričito protiv toga, mitropolit je bio protiv toga, ali Mihajlo je doneo tu odluku. Pored Katarine Konstantinović i njene majke Anke, išla je i Katarinina baka, Tomanija Obrenović, udovica Jevrema Obrenovića, Miloševog rođenog brata, u stvari Miloševog brata. I ona je predstavljala neku sivu eminenciju porodice, najstarijeg člana porodice Obrenović, i negde porodični poslovi su se obično vrteli oko nje i teško je šta moglo proći, a da se ona u svemu tome ne pita. Kočijama oni su stigli u Košutnjak, izašli iz tih kočija, tu su sreli Iliju Garašanina koji je takođe šetao taj dan tuda. Knez Mihajlo ga je pozvao da sa njima nastavi šetnju, na šta je Garašanin odgovorio da neće ići jer se boji da u šumi ima puno zverova. Na neki interesantan način ispostavilo se da je on bio u pravu. Mihajlo je naravno nastavio dalje, on je išao prvi, do njega je išla Katarina, iza njih je išla Anka Konstantinović, nedaleko iza njih, dok nekih tek 20 metara iza Anke išla je stara Tomanija sa Svetozarom Garašaninom i iza njih je išao poslužitelj. Kada su došli do jednog puta ili putića u šumu, tu ih je čekala su ih 4 gospodina, obučena u svečana odela sa cilindrima. Oni su pozdravili kneza, knez je njima odpozdravio i onda je jedan od njih izvukao pištolj i krenuo da puca u kneza. Zatim su i drugi izvukli pištolje i krenuli da pucaju. Knez je pao odmah od metaka koji su ga pogodili. Da li je odmah i poginuo od tih metaka, to nismo sigurni. Neki kažu, neki istražitelji su tvrdili da jeste, ali činjenica je da on nije samo ubijen tim mecima iz pištolja, tačnije nije samo time napadnut, već je taj prvi koji je pucao, izvukao i nož, imao je velik vojnički nož i onda je sa tim nožem kasapio kneza Mihajla, u stvari iživljavao se na njegovom licu. Tako da to spada možda u najsvirepija ubistva kada su u pitanju naši vladari, ali sigurno ne svirepo kao što je ubistvo poslednjeg Obrenovića, koje se inače desilo isto 29. maja, što jeste negde kuriozitet sam po sebi.
Uglavnom, po nekima, knez Mihajlo je u tom trenutku već bio mrtav, po nekima nije bio mrtav, uglavnom sačuvana je njegovo odelo, tako da se na osnovu krvi na odelu pretpostavlja da je on pokušavao rukom da se odbrani u tom trenutku kada je napadan i tim hladnim oružjem. Katarina Konstantinović je ranjena, bežeći u šumu, ostala tu. Anka Konstantinović je poginula, ona je ubijena. Svetozar Garašanin je pokušao sa tom sabljom da pomogne knezu, međutim, nije mogao da mu pomogne i on je ostao ranjen na mestu zločina, a Tomanija Obrenović, najstarija, s obzirom da je išla poslednja u koloniji, ona se izvukla bez ikakvih povreda. Ona je pobegla sa tog mesta zločina i u stvari ona je pronela vest o tome šta se desilo u Košutnjaku. Inače, među prvima koji su zatekli taj prizor i videli mrtvog kneza, pretpostavlja se da je bio i britanski ambasador, koji se takođe, ambasador, poslanik, koji se takođe tu nalazio u šetnji. Ilija Garašanin, čim je čuo tu informaciju, šta se desilo, ono što je interesantno, nije prvo pohitao da vidi šta mu je sa sinom, ako ga već toliko ne interesuje šta je sa knezom, nego se okrenuo i krenuo što pre prema Beogradu. I za kratko vreme on je već stigao do najvažnijih državnih institucija, iako nije imao nikakvu funkciju, on je sazvao, uspeo da sazove sednicu vlade. U stvari, Garašaninu je u glavi bilo, kao jednom iskusnom političaru, da je činjenica da, ako je knez ubijen, da verovatno to nije jedino što može Srbiju u tom trenutku da zatekne, već veoma moguće da se planira i prevrat. I zato je žurio da, ako je moguće, taj prevrat onemogući, da uzbuni sve institucije. Vlada će isti taj dan, ili isto to veče, doneti sve najvažnije odluke da, ako je bilo plana za prevrat, a nekih je sigurno ideja za to bilo, da to onemogući. Prve mere koje su donete bile su, naravno, podizanje budnosti policije, insistiranje da se što pre pohapse oni koji su umešani u to ubistvo. Inače, atentatori, sva četvorica koja su se tu našla, su veoma brzo uhapšena. Naišli su na jednu vojnu patrolu koja je bila u blizini. Zatim doneta je odluka da se formira privremeno namestništvo koje će vladati zemljom umesto kneza u to turbulentno vreme. Tu su se našli istaknuti političari poput Jovana Marinovića, Lešjanina i Đorđa Petrovića, sudije. Takođe, doneta je odluka da se formira posebna istražna komisija koja će ispitivati šta se desilo sa ubistvom kneza, a isto tako doneta je i odluka da se uvede vanredno stanje u zemlji. Uglavnom, svi ministri su se odazvali, neki nisu bili tu, i ono što treba na samom početku naglasiti, za mnoge političare u tom trenutku to je bio jasan signal da će u zemlji početi borba za političku moć. I jedan od ključnih koji je u toj borbi učestvovao bio je, naravno, niko drugi do ministar vojske, Milivoje Petrović Vlaznavac. Ispostavit će se da se on najbrže snašao u datoj situaciji. Da li zbog toga što je znao da će knez biti ubijen, pa je negde već i pripremao se za takvu moguću okolnost, ili zaista zato što je bio možda u tom trenutku najpribraniji, ali Milivoje Petrović Vlaznavac pravi dogovor sa Tomanijom Obrenović, odlazi kod Tomanije Obrenović i nudi zaštitu porodici Obrenović. Naravno, on je mogao da pruži tu zaštitu, on se kao ministar vojske nalazi na čelu oružanih snaga Srbije, na čelu onoga ko u takvim okolnostima može najviše i da odlučuje. On će predložiti Tomaniji Obrenović da vojska podrži izbor njenog unuka, Milana Obrenovića, za srpskog kneza. Isto tako zatražit će ruku njene ćerke, njene unuke Katarine Konstantinović, koja je, kao što sam rekao, ležala ranjena pošto je bila na mestu atentata. I Tomanija će prihvatiti taj predlog. Naravno, u okolnostima koje se porodica Obrenović našla, to je za Tomaniju bilo jedino moguće rešenje, jer je pretjela opasnost od ko zna kakvih dešavanja u zemlji, možda povratka Karađorđevića, i njeno logično razmišljanje je bilo da će tako zaštititi dinastiju. Sem toga, ona je želela da njen unuk jednom sedne na prestonu Srbije, ako kojim slučajem knez Mihajlo ne bi imao zakonite dece, jer knez Mihajlo je imao jednog vanbračnog sina,
Velimira Velju Teodorovića iz jedne avanture sa Marijom Berhaus, ali u zvaničnom braku sa Julijom Hunjadi nije imao dece. Tako da, pošto je stradao bez naslednika, negde je logično bilo da naslednik bude neko iz te Jevremove, ne iz Miloševe linije, već iz Jevremove, pošto ni Milan, ni Mihajlo, niko od Miloševe dece nije imao, od njegovih sinova nije imao muških naslednika. Naravno, Katarina Konstantinović je trebala da se uda za kneza Mihajla. Nije se udala za kneza, ali eto, 4-5 meseci nakon ubistva kneza Mihajla, ona će se udati ipak za najznačajniju političku ličnost u Srbiji u tom trenutku, a to je Milivoje Petrović Blaznavac, što jeste opet zanimljivo samo po sebi. Blaznavac je time obezbedio podršku Obrenovića. Sa druge strane, on je poslao dopis svim vojnim jedinicama da je knez Mihajla stradao, da je na vojsci da čuva, naravno, i sećanje na kneza Mihajla i da čuva dinastiju Obrenović. On je već obavestio vojsku da će novi knez biti Milan Obrenović i pozvao vojsku da podrži taj njegov zahtev. To jutro, naredni dan, jutro će doći u garnizon Beogradske vojske i tu će Beogradska vojska izvikati bukvalno Milana Obrenovića za novog kneza, a tek onda će doći na sednicu vlade. I tu će nastati napeta situacija, jer on će nastupiti sa puno samopouzdanja. Od starta je tražio, na primjer, da Ilija Garašanin napusti sednicu vlade. Sa jednim logičnim opravdanjem, Ilija Garašanin nema nikakvu funkciju i nema razloga da bude tu. Neki ministri su se tome protivili, sam Garašanin se osjećao uvređenim i zbog svojih godina i statusa zasluga koje je imao, ali je ipak napustio tu sednicu. Zatim je Blaznavac obavestio sve da će novi knez Srbije biti Milan Obrenović i da je to vojska odlučila, što je izazvalo još veće komešanje među ministrima i namesnicima. Neki su se usprotivili tome tvrdeći da je vlada prethodnu noć donela odluku da će biti sazvana skupština i da će skupština doneti odluku o budućnosti Srbije, a ne vojska. I u tom trenutku je Blaznavac uradio ključnu stvar, udario je rukom po sablji koju je držao za opasačem i rekao, ako se to ne prihvati, oružje će odlučivati. Praktično poslao je poruku da će, ako treba, i oružjem braniti svoju odluku. Pred tom njegovom pretnjom ministri i namjesnici su stuknuli, a on je postao čovek na čiju stranu će ta smoći polako da pređe i da prevagne. Inače, Blaznavac je bio čovek izuzetno velikih ambicija, vlastohlapan, što bismo rekli, zaista. On je bio čovek koji je čak u tim trenucima razmišljao sebe da proglasi za kneza, što govori o onoj velikoj ambiciji koju je imao. Nije on to bez razloga razmišljao u tom pravcu. On je tvrdio da je vanbračni sin Miloša Obrenovića, tako da je on smatrao da čak ima i osnova da bi on trebao da bude knez. Naravno, to je osujećeno zahvaljujući tome što je zaključio da neće dobiti ničiju podršku za takav svoj plan i predlog. A inače, to da je vanbračni sin Miloša Obrenovića, on je tvrdio na osnovu toga što su postojale priče da je njegova majka, a jeste, njegova majka je bila u službi kod kneza Miloša, i da je bila već trudna kada je napustila njegov dom i da je onda Miloš uz veliki miraz udao za oca od Blaznavca, tako da postojale su te određene sumnje o kojima se uvek govorilo. Ali u svakom slučaju ništa od toga nije dokazano. I u tim okolnostima Blaznavac je uradio ono što je mogao. Sklopio dogovor sa Obrenovićima, obezbedio podršku vojske, a za sebe obezbedio sigurno najuticajnije mesto kada je vlast u pitanju. Naravno, moramo naglasiti da je Milan Obrenović u tom trenutku 14-godišnji dečak. On je u Parizu. I Blaznavac dobro zna da ima još 4 godine do njegovog punoletstva i da će u tom periodu zemljom upravljati namesništvo, a on računa na sebe kao jednog od člana tog namesništva. Međutim, i tu je zaključio da mu to neće biti dovoljna podrška. Znao je da u Srbiji postoje dve političke stranke, grupacije, kako to da kažem, nisu to stranke, u to vreme još nije bilo klasičnih stranaka kao danas da ima predsednik stranke, glavni odbor, ne. Postoji liberalna politička grupacija, postoji konzervativna politička grupacija. To su uglavnom ljudi koji zastupaju jednu ili drugu ideologiju. Okupljaju se oko jednog ili drugog istaknutog prvaka ili istaknutih prvaka s jedne ili druge strane.
Na primjer, kod konzervativaca oni su imali neprikoslovenog vođu, to je bio Ilija Garašanin. On je nametnuo to svoje vođstvo svojim autoritetom, svojim sposobnostima i ljudi su ga sledili. Kod liberala je bilo malo drugačije, tu je bilo više istaknutih pojedinaca, Jevrem Grujić, Stevča Mihajlović, kasnije Jovan Ristić, kad je od konzervativaca prešao prema liberalima. Tako da su u tom smislu bili drugačiji, ali to su dve, da kažem, suprotstavljene strane koje imaju podršku naroda. I Blaznavac je samo gledao koju će stranu privući prema sebi. Prva opcija su mu bili liberali. Za konzervativce i Garašanina znao je od stranije da s njima nije u dobrim odnosima. A s druge strane, sa Jovanom Ristićem jeste bio u dobrim odnosima. Tako da su mu liberali negde bili bliži. I on je tu ruku saradnje njima ponudio da se i oni uključe u to novo formiranje vlasti i liberali su tu ruku obe ručke prihvatili. I nije slučajno što su prihvatili. Jer tih dana sigurno liberalima nije bilo sve jedno posle ubistva Kneza Mihajla. Zašto to kažem? Pa liberali su bili protivnici Kneza Mihajla i njegove politike. Zaista ogorčeni protivnici. Knez Mihajlo je bio konzervativac, iako se često u našoj javnosti pominje da je bio liberal. Nije bio liberal, bio je konzervativnih ubeđenja. Oslanjao se na konzervativnu stranku i njene pripadnike najviše i u tim okolnostima liberali su najčešće u stvari oštricu svojih napada usmerili na samo kneza, pokušavajući da ga na sve načine diskredituju. Čak i tamo gde bi on ostvario uspeh, to su pokušavali da izvrnu na svaki način. Na primjer, imamo slučaj dobijanja gradova bez prolivene krvi. On je uspeo da dobije gradove. A s druge strane, liberali su ga u svojoj štampi napadali da je, eto, dobio, umesto da je oslobodio gradove, on je kao neki turski pandur dobio te gradove bez kapi krvi. To vam je, na primjer, možda najbolji primjer kakav je bio odnos liberala prema knezu Mihajlu. Tako da, što bi današnjim rečnikom rekli, tu je možda bio krug oni koji su stvarali atmosferu linča, ako bi rekli da bi se mogla stvoriti atmosfera linča u društvu kada je u pitanju jedan vladar. S druge strane, brzo će se ispostaviti na osnovu prvih istraživanja uhvaćenih ubica i njihovih pomagača, da oni svi uglavnom pripadaju tom liberalnom političkom krugu. I to je već bio znak liberalima da tu pruženu ruku Blaznavca ne treba da ispuste, već je treba obe ručke prihvatiti, pomoći Blaznavcu da formira vlast, formirat će i oni sa njim vlast. Skupština koja je sazvana je bila skupština u kojoj su liberali imali ogromnu većinu. Formirano je namestništvo novo koje su predvodili Blaznavac, Jovan Ristić i Jovan Gavrilović, ali Blaznavac i Ristić su bili ključne ličnosti. Formirana je liberalna vlada i pod okriljem te vlade ili pod njenom senkom održat će se celo suđenje ubicama Kneza Mihajla i ispitivanje pozadine tog ubistva. Naravno, iz ovoga što sam rekao možete da pretpostavite da je sve išlo u pravcu jednog montiranog procesa u kome se znalo dokle se sme ići u istraživanju pozadine ubistva, dokle se ne sme ići u samom tom istraživanju. Da bismo do kraja to razjasnili, vratit ćemo se na one koji su izvršili samo to ubistvo. Četvorica ubica. Dvojica od njih su bili braća Radovanović. Ispostavit će se da su braća Radovanović bili okosnica zavere. Kosta Radovanović je bio onaj koji je pucao i zverski iskasapio kneza. Đorđe Radovanović je bio jedan od onih koji je pucao. Šta je opravdanje članova porodice Radovanović? I jedan i drugi tvrdili su da su to uradili iz lične osvete. Njihov brat Ljuba Radovanović, koji je bio ugledni advokat u Valjevu. Inače, u optužnici je navedeno da su svi pohapšeni, svi pohvatani, svi koji su učestvovali u zaveri, rđavi ljudi, krajnje loši ljudi, lošeg materijalnog statusa, lako podmitljivi, uopšte nisu bili takvi. Većina njih je bila izuzetno bogatih ljudi, izuzetno uglednih. Naprimer, taj Kosta Radovanović koji je ubio kneza, on je bio jedan bogati trgovac sapunom, imao i svoju proizvodnju sapuna, planirao da otvori i fabriku možda u Beogradu. Daleko od toga da je bio siromašan. Njegov brat, taj Ljuba, koga sam upravo pomenuo, zbog koga su se oni svetili, on se školovao u Parizu. Ako se neko školovao u Parizu, teško da nije imao novca. Daleko od toga. Šta se desilo sa Ljubom Radovanovićem? On je imao jedan liberalni krug
političkih istomišljenika u Valjevu. Bili su protivnici vlasti, protivnici kneza Mihajla i vlast je želela na neki način da ih suzbije. Montiran je jedan proces protiv Ljube Radovanovića. On je uhapšen pod optužbom da je pravio lažna dokumenta, lažne isprave. Uglavnom, to je zaista bio montiran proces. On je posle i vređao policiju. Vređao je zbog toga što mu je montirano ili napakovano to što mu je napakovano. I to je možda bila jedina njegova krivica. Ali on je zbog toga osuđen na višegodišnju robiju. I porodica Radovanović je to doživela kao veliku uvredu. I nisu oni krili da žele za to da se osvete. Ni Kosta Radovanović, ni drugi od braća Radovanović. Tako da oni jesu imali lični motiv za tu osvetu. Pored njih dvojice, braća Radovanović, tu je bio sudija Lazar Marić, bivši sudija, optužen da je ubio svoju suprugu i osuđen za to, ali i on tvrdio da to nije tačno, da mu je isto namešteno, tako da i on želeo da se osveti zbog toga što se desilo. I sudija Rogić, koji takođe želeo iz nekih ličnih porodičnih razloga da se osveti Obrenovićima. Ali za četvoricu njih je zajedničko da su svi u stvari rekli da su imali lične razloge, a političke ne toliko. Ali da je političku priču u celom tom njihovom zavereničkom krugu vodio Pavle Radovanović, četvrti od pomenute braće Radovanović. Pavle Radovanović je najugledniji od te četvoro braće. On je advokat u Beogradu, isto završio pravo u Parizu, isto pripadao tim liberalnim političkim krugovima. Družio se između ostalih i sa Vladimirom Jovanovićem, ocem Slobodana Jovanovića, našeg velikog pravnika i istoričara. I zaista je predstavljao jednog uglednog čoveka na kraju krajeva. Njegovoj advokatskoj kancelariji on je zastupao najuglednije Srbe tog vremena i strance u Srbiji. Zastupao je samog Aleksandra Karađorđevića. Pavle Radovanović je takođe uhapšen, kao što je uhapšen i mnogi drugi. Na kraju će 18 ljudi biti izvedeno u tom procesu, ali ono što jeste zanimljivo, da su oni nakon ispitivanja sud je došao do određenih zaključaka. Šta je bila suština? Suštinski najvažnije ispitivanje u stvari Pavla Radovanovića, jer su svi na njega ukazali kao organizatora celog tog događaja. I sam Pavle Radovanović na suđenju to nije ni krio. On je to priznao. Rekao je da je njegova želja bila lično da se osveti knezu za to što je učinjeno njegovoj porodici, njegovom bratu. Bilo je tu i nekih porodičnih opet razloga i Radovanovići su mrzeli Obrenoviće zbog nekih sukoba iz prošlosti. Ovo je bio samo dodatak, ali isto tako naglasio da je on želeo promenu političkog sistema u Srbiji. Želeo je pre svega da ako može da se u zemlji uspostavi republika, republikansko uređenje. Ako već ne može republikansko uređenje, onda bi bilo dobro rešenje i da dođe novi vladar, po mogućnosti da to bude knez Petar, sin Aleksandra Karađorđevića, ali prethodno, pre nego što dođe u Srbiju, da mu se da da potpiše ustav koji će ograničiti njegovu vlast, pa kad dođe da vlada po tom ustavu kojim se njegova vlast ograničava. Čak je rekao i da je napravio, sačinio taj ustav zajedno sa Vladimirom Jovanovićem, i tu ga pominje drugi put, i da je poslat da, naravno, posle ubistva kneza Mihajla, kada se sazove skupština, kada se bude odlučivalo, da ako Petar bude izbor, da on mora prvo potpisati taj ustav. Samog Aleksandra Karađorđevića u celom procesu ni sud, ni optuženi nisu direktno inkriminisali. Sem toga što su pominjali neki da bi želeli da su došli Karađorđevići umesto Obrenovića. Ali nigde nije bilo dokaza koji bi povezao Karađorđeviće sa tim događajem. Ovo namerno ističem, jer će upravo kasniji tok suđenja pokazati nešto drugo. Jako važno u celoj priči je istaći i tu činjenicu da tokom samog procesa su osumnjičeni davali jedan iskaz koji je bio zapisan. Kada bi taj iskaz bio čitan na suđenju, većina bi se od toga ogradila sa tvrdnjom da su bili mučeni i da su neke stvari koje su rekli zahvaljujući mučenju. To je takođe potvrđeno, bili su izloženi mučenju u zatvoru i izgladnjivanju najviše, ali i prebijanju. Uglavnom, sud je bukvalno imao raspravu ili pretres jedan dan. To je bio petak. Saslušani su svi optuženi. Sud je, ili optužba su doneli negde svoje zaključke, da su ubice Radovanovići, da je organizator Pavle Radovanović, da je on želeo da
da uspostavi novu vlast u zemlji koja će biti republikanska, ako ne može republikanska, onda da dođu neki Karađorđevići, neko od Karađorđevića, ali nigde, ponavljam, direktno se ne pominje da su Karađorđevići u svemu tome učestvovali. Tu se završava taj dan rasprava, sud donosi odluku da će u ponedeljak doneti presudu i svi su čekali taj ponedeljak. Međutim, već naredni dan doneta je odluka te istražne komisije da se odlaže donošenje presude i da će se nastaviti istraga, ali bez obrazlaženja zašto se to radi. A dan posle toga policija ulazi u kuću nastojnika imanja kneza Aleksandra, jer knez Aleksandar je živeo van zemlje, ali imao brojna imanja u Srbiji, imao i svoj nastojnik imanja, ulaze u kuću Andrije Vilotijevića i u saksiji pronalaze značajnu sumu novca, nekih 5000 dukata, sakriveno. Ubrzo će tih 5000 dukata postati ključna veza između Aleksandra Karađorđevića za optužbu i samih atentatora. Ono što je nedostajalo u samoj optužbi. Jer iz iskaza svih oni koji su učestvovali, ispadalo je da su oni najviše što su želeli možda da iskoriste Aleksandra da im da novac pa da oni nešto urade u zemlji. Ali nikakvi drugi dokaza nije bilo koji su povezivali samog Aleksandra. Postojala je jedna prepiska između jednog bliskog Aleksandrovog saradnika i Pavla Radovanovića. Ta prepiska je bila šifrovana inače. Sam Radovanović nije teo da otkrije šifru, ali se ispostavilo da nije ni bitno da li će on otkriti šifru ili neće, ili je policija i pre ubistva znala šifru. I oni su mogli da čitaju njihovu prepisku. Pa samim tim ni tu nisu našli nikakve odgovarajuće dokaze. Inače, simptomatično je to da je odmah nakon ubistva došlo do hapšenja svih koji su tome učestvovali. I izvršioca i oni koji su učestvovali u zaveri. Znači, gotovo istu noć i naredno jutro i dan, što je posebno izazvalo sumnju u ceo proces. Zašto? Jer prvi su se neki poslanici zapitali kako je moguće da ministar policije zna kad neko u Beogradu opsuje vlast, opsuje ministra. Isti dan to sazna, a ne zna da se sprema atentat na njegovog kneza. Ili još gore, kako je moguće da ministar policije u ovom slučaju odmah nakon ubistva kneza zna ko su izvršioci tog ubistva. Isti moment, ne treba mu nikakva istraga. To je nešto što je zaista budilo sumnju u odgovornost oni koji su vršili u tom trenutku vlast. Naravno, odgovornost tu odmah pada na ministra policije, ali i ministra vojske. Podsećam, ministar vojske je Blaznavac. Jer su jedan i drugi bili zaduženi za bezbednost kneza. I jedan i drugi su posle tvrdili da što se njih tiče, oni su kneza o tome obavestili. Ali da sam knez Mihajlo nije želeo posebno obezbeđenje. Čak je odbio i predlog Hristića da negde rasporedi te tajne agente koji bi bili u civilu, ne bi bili uniformi, pa tako i da se to ne vidi. Međutim, navodno, knez Mihajlo je to odbio zato što nije želao da pokaže da se boji, a i po rečima rekao je da ništa loše Srbima nije uradio, ako nije dobro, nije ništa loše, pa tako nema razloga niko da ga ubije. Ali, uglavnom, on je stradao, a očigledno su neki morali da prikriju ili da negde se ograde kad je njihova odgovornost u svemu tome. Međutim, da se vratimo na ovaj novac nađen u kući Andre Vilotijevića. Tih 5000 dukata, ponavljam, ispostavit će se kao ključna veza. Vlast će na novom pretresu u julu ili sud će na novom pretresu u julu pročitati iskaz Andre Vilotijevića u kome se kaže da mu je taj novac dao knez Aleksandar, da je on taj novac otišao u Austro-Ugarsku, doneo ga u Srbiju, sakrio kako bi razdelio posle onima koji izvrše ubistvo i kako bi pomogao smenu vlasti povrata Karađorđevića. Tu smo imali i potvrdu Andre Vilotijevića, imali smo i novac kao dokaz. Samo jedan problem bio što je Andre Vilotijević na sudu to negirao i tvrdio da je to rekao pod pritiskom. I izneo dokaze da to uopšte nije tačno. E sad, tu je nastala rasprava oko samog tog novca. Andre Vilotijević je rekao da je taj novac dobio od kneza da kupi imanja
Planirana je bila prodaja nekih turskih imanja u Beogradu, koje su bile u neposrednoj blizini poseda knjeza Aleksandra. I taj novac je njemu knjez Aleksandar zato i dao. On je čekao samo da se oglase prodaja tih imanja i on bi to, naravno, kupio. Međutim, vlast je rekla da nikakvi placevi nisu ni bili planirani da se prodaju. I zaista nema nigde dokaza da je oglašena prodaja nekog imanja. Ali ako mi malo bolje pogledamo štampu, vidjet ćemo da je štampa godinu dana ranije najavljivala da će se prodavati imanja. Vidjet ćemo da je vlast izvršila parcelizaciju tih imanja, da je ona gotovo sve pripremila za prodaju. Tako da su svi znali da se to priprema. A posle ubistva kneza donosi se odluka da se ipak neće prodavati, nego da će biti produženo za još godinu dana davanje u zakup tih imanja. Tako da tu u startu pada u vodu priča o tome da se ti placevi nisu prodavali. Druga stvar, Andra Milutijević i knez Aleksandar nisu glupi ljudi. Zar nije bilo logično da Andra Milutijević, kada je u Mađarskoj uzeo 28.700 forinti, koliko je već dobio od knjeza Aleksandra, da to u Mađarskoj promeni u dukate, a ne da dođe u Beograd sa 28.000 forinti i onda i tu promeni u 5.000 dukata, a Beograd ima 20.000 stanovnika, pa je moguće da se to ne sazna. I još ni manje ni više nego legalno menja kod čoveka koji će posle postati predsednik Skupštine, koji se i bavio menjanjem novca. Znači, to je bilo totalno nelogično da tako nešto uradi. Tako da nije bilo nikakvog, po mom mišljenju, osnova, sem neke želje suda da pod svaku cenu knjeza Aleksandra uključi u celu tu priču. Čak su u jednom momentu sudije utvrdile i da je Pavle Radovanović se sretao sa knjezom. Pa svi su znali da se sretao sa knjezom, on je bio njegov advokat. Naveli su jedan događaj kada su se sreli, za koji je sam Pavle negirao da su se uopšte tada i videli. On je tvrdio da su se videli čak godinama, 4-5 godina ranije, ne u skorije vreme. I to je vlast mogla da proveri. Mogla je da proveri da li je Pavle Radovanović zaista putovao u Austriju, Austro-Ugarsku ili nije. Međutim, ni to nije provereno, već je prihvaćeno zdravo za gotovo ono što je Pavle Radovanović pod pritiskom rekao i tu se negde cela priča završava. Svi atentatori, četvorica njih, osuđeni su na smrt. Od ostalih, većina je osuđena na smrt. Na smrt nisu osuđeni Aleksandar Karađorđević, njegova dva bliska saradnika koja su bila osumnjičena, ali oni nisu bili ni negde u dometu, da kažem, naših pravosudnih organa. Oni su se nalazili u Austriji tada. Ali to treba naglasiti, njima je suđeno tamo. Austro-ugarske vlasti nisu htele Aleksandra da izruče Srbiji, ali su pre njihovim sudom tražili dokumenta iz Srbije i na osnovu tih dokumenta oni su sudili knezu Aleksandru. I na osnovu tih dokumenta oni su ga oslobodili. To je činjenica. Kao što sam rekao, većina njih je streljana. Desio se nemili događaj tada u julu mesecu 1868. ili streljački vod koji je bio izveden. Komandant streljačkog voda je stradao, jer je jedan kuršum rikošetirao od jedne stene, tako da je odmah prilikom prvih ispaljenih metaka stradao sam komandant streljačkog voda, to je on je zamenjen. Izvršena je ta smrtna kazna. Uočljivo je da su među stradalim, na primer, trojica Nenadovića, što jeste zanimljivo samo po sebi, ali nije slučajno, jer Nenadovići su, kao što znamo, bliski Karađorđevićima. To smo i naglašavali na tribini Aleksandru Karađorđeviću. Njegova supruga Persida je bila Nenadović. Tako da su oni platili zbog te svoje bliskosti sa Karađorđevićima, a realno ni tu nije postojala neka posebna odgovornost. Naravno, nakon tog suđenja postavilo se pitanje koliko je sve to bilo ispravno, da li je moguće utvrditi nekom revizijom šta se zaista desilo. Bilo je mnogi koji su bili nezadovoljni, ali ono što mi možemo da zaključimo iz samog procesa, da je nekim ljudima odgovaralo da se sve negde usmeri na Aleksandra Karađorđevića. Zašto? Pa ponavljam, ako pažljivo sagledamo ceo postupak, Pavle Radovanović, koji je mozak operacije, on je povezan sa liberalnim krugovima. I gotovo da nema viđenijeg liberala koji se nije viđao sa Pavlom Radovanovićem.
Sada vam postaje jasno zašto, na primer, ministar unutrašnjih poslova poziva kod sebe, tokom procesa, poziva kod sebe šefa te istražne komisije, Kostu Dragutinovića, i kaže mu da treba suziti, a ne proširiti krug osumnjičenih. Jer kako god bi se širio krug osumnjičenih, tako bi liberali postajali tu sve više i više osumnjičeni, sve bi išlo prema onim višim i višim, više i više pozicioniranim liberalima. Imamo tu, na primer, tvrdnje Milana Piroćanca, koji je doslovce tvrdio da je Jovan Ristić uzimao zapisnike i na jednom zapisniku mastilom preškrabao imena koja su se tu našla. Među njima i svog Pašenoga, koji je postao kasnije ministar policije, a koji se viđao sa Pavlom Radovanovićem, i na sudu je zabeleženo da se viđao sa Pavlom Radovanovićem. E, to je neka suština, u stvari, kada pratimo iznutra šta se dešavalo u zemlji. Da ne kažem još jedan možda posebno zanimljiv slučaj nakon ubistva kneza Mihajla, informiranja namisništva, Jovan Ristić i Blaznavac su otišli na sednicu jednog trgovačkog udruženja, Beogradskog trgovačkog udruženja, i tu je prisustvovao Čedomir Mijatović, takođe naš kasnije ugledni diplomata. On je ostavio zapisano da je tu Jovan Ristić držao govor i da je pred svima rekao da su se on i Blaznavac pre ubistva kneza sastali i razgovarali o tome šta će biti posle ubistva kneza. I da neće dozvoliti da u zemlji da zaverenici unište ili odstrane Obrenović iz zemlje, da će zaštititi dinastiju Obrenović. Tako da nisu samo Blaznavac i Hristić znali za tu zaveru i za taj plan, očigledno je za to znao i Jovan Ristić. Tako da kada sve ovo sagledamo, ispadnemo da to i nije bila neka tajna u zemlji. Naravno, tu se postavlja pitanje pozadine celog tog atentata. Mi vidimo dokle su ti kraci saučesništva išli u zemlji, otprilike. Ali uvek je zanimljivo ono dokle je to išlo u inostranstvo. Jer, na primer, Jovan Ristić je tvrdio da iza toga stoje Turci ili turski paša u Bosni, koji je želeo da ukloniti kneza Mihajla. Nikad nije dokazom, nijednim dokazom potvrdio tu priču. Iako moramo naglasiti da je imao priliku za to, daleko od toga da nije imao priliku. Ali on je rekao iz državnih razloga, on to ne može reći. Tako da je on sam povukao pitanje to tih iz inostranstva koji su imali koristi od toga. Kad sagledamo situaciju, vidjet ćemo da su mnogi imali. Turci su zaista imali koristi od uklanjanja kneza Mihajla. Zašto? Pa knez Mihajlo je bio centar okupljanja svih onih koji su želeli rušenje Osmanskog carstva. On je od Beograda stvorio stecište svih onih koji žele revoluciju Osmanskog carstva. Oni su prirodno da su Turci želeli njegovo uklanjanje. S druge strane, Britanci, oni žele da Osmansko carstvo opstane, tako da njima nikakvu interesu nije da knez Mihajlo ostane na prestolu, a on je čovek koji zagovara uništenje Osmanskog carstva. To je opet logično. Habsburška monarhija posebno ima negativan odnos u tom trenutku prema knezu Mihajlu, naročito posle njegovog tajnog sporazuma u Ivanki, koji je napravio sa Andrašijem, mađarskim predstavnikom, prvakom, o tome da Srbi neće nastaviti ili neće uspostavljati svoju politiku širenja prema severu, prema tim teritorijama, a za uzvrat Mađarska će uticati da, Mađari će uticati da dođe do podele Bosne između Srbije i Habsburške monarhije ili Austro-Ugarske linijom Vrbas-Neretva, gde bi taj zapadni deo Bosne pripao Habsburškoj monarhiji ili Austro-Ugarskoj, a ovaj drugi istočni deo Bosne bi pripao Srbiji. Naravno, to je Habsburškoj monarhiji koja je u tom trenutku to ostalo kao jedini put širenja, bilo neprihvatljivo. Tako da su i oni imali debele razloge da knez Mihajlo i taj dogovor s njim nestane. Rusija, kao velika sila, ona je podržavala kneza Mihajla do momenta dok je on planirao taj veliki balkanski ustanak. Međutim, on se 1867. znači nešto pred svoju smrt pokolebao. Izuzetno se plašio da će on pokrenuti taj ustanak, da će se odazvati balkanski narodi, a da će onda ostati usamljen samo sa zaštitom Rusije. A znao je da Rusija sama ne može izaći na kraj sa koalicijom zapadnih zemalja. Sećao se Krimskog rata kada je Rusija to pokušala, pa je pretrpela katastrofalan poraz.
On je tu kolebao se, imao je pored sebe Garašanina koji ga je ubeđivao da mora krenuti u tu akciju, što pre, a on sam se kolebao i na kraju je odustao od te akcije. Rusija ga je takođe posticala da krene u akciju, ali ponavljamo, on je odustao. I Rusiji kao takav, on naravno nije odgovarao, Rusija je podržavala posle toga dolazak na presto Nikole Petrović, vladara iz Crne Gore. Ona je bila zagovornik toga da bi Petrović bio najbolje rešenje za presto Srbije pre nego Milan Obrenović. Ali kada to vidimo, vidimo da postoji taj širok krug zainteresovanih velikih sila da knez Mihajlo ode. I kada posmatram ta politička ubistva naših vladara, negde se uvek provuče ta mantra. Ne samo za njega, i kasnije Aleksandra Obrenovića, pa možda i Aleksandra Karađorđevića, njega tu možemo uvesti. Oni onog momenta kada izgube podršku gotovo svih velikih sila, kada budu pušteni niz vodu od svih, e onda nekako bude otvoren put onima u zemlji, a uvek ima onih u zemlji koji bi da isklone, i oni budu sklonjeni. Pa i na taj najsvirepiji način samim ubistvom. Tako da možda je to neka mantra po kojoj su vladari u Srbiji najčešće stradali. Onog momenta kada velike sile tog vladara puste niz vodu, onda u samoj zemlji oni koji žele njegovu likvidaciju, njegov nestanak, oni taj posao i obave. U samoj zemlji liberali jesu bili njegovi neprijatelji, neću da kažem, niti naravno da ne grešimo tu dušu, da su oni želeli njegovo ubistvo. Želeli su u svakom slučaju da ga smene. Očigledno je bilo liberala koji su i želeli njegovo ubistvo. Ali se često tu provlači priča da Radovanovići realno nisu ni napravili neki plan kako će oni posle smrti kneza preuzeti vlast. Jer iz cele ove moje priče vi zaista možete da me upitate, pa da, ali šta su ti Radovanovići, ti zaverenici uradili da preuzmu vlast? Oni su ubili samo kneza i čekali šta, da im vlast padne u ruke. Postojala je neka ideja jednog oficira koji je bio prijatelj Pavla Radovanovića i on je čak pokrenuo bio deo vojske u Beogradu, ali on odmah uhapšen, tako da tu nije bilo ni govora o tome da bi se mogla preuzeti vlast. Ali mislim da su Radovanovići u stvari to jedino čekali. Samo je dovoljno da uklone Mihajla Obrenovića, doći će izbori za skupštinu, liberali su najpopularniji u narodu, oni će dobiti na tim izborima i onda će u skupštini odlučiti o budućnosti Srbije. Uradit će ono što su želeli, ali moraju skloniti Mihajla na ovaj način. Ako mogu, uspostavit će republiku, ako ne mogu, pa uspostavit će monarhiju, ali monarhiju u kojoj će vlast vladara biti ograničena, upravo ono što je Pavle Radovanović govorio. A sad pogledajmo šta se desilo posle ubistva Mihajla. Došao je Milan, on ima 14 godina. Liberali imaju 4 godine i nije im bilo, naravno, to malo. Oni su odmah doneli novi ustav koji su ograničili vlast vladara. Tako da su oni svoj naum i svoje želje ispunili. Sve ono što su planirali, oni su zaista ispunili. Da su se okoristili u ubistvo, jesu. Ponavljam, da li su oni svi želeli ubistvo knjeza Mihajla, nisu i ne možemo i tako ni posmatrati, jer su bili heterogena grupa. Ali to je po mom negde mišljenju pozadina celog ubistva. I nemojmo zanemariti za sam kraj još jedan ključni, važnijih momenata, to je finansijski moment. Knez Aleksandar se uvodi u celu priču da bi se, kao što sam rekao, skrenula pažnja sa liberala, usmerila se na drugi pravac, da bi se Karađorđevići potpuno diskreditovali, posle toga oni bit će proglašeni prokletom dinastijom i bit će im zabranjen povratak ikada na vlast. I, međutim, ono što je važno, oni su zaplenili sva imanja u Srbiji kneza Aleksandra, a to su bila ogromna imanja. I oni su sve to prodali. A cena po kojoj su prodali bila je 30% od tržišne vrednosti. Što ja mislim da možete da prepostavite ko je sve profitirao iz te prodaje tih imanja. To bi bila priča o ubistvu kneza Mihajla Obrenovića, naravno ispričana onako kako sam je ja video i na osnovu činjenica s kojim sam raspolagao. Naravno, dozvoljavam da vi imate i druge stavove, druga razmišljanja i dajem vam šansu da sada i iznesete i kažete i da pitate nešto, bit će mi sigurno zadovoljstvo da odgovorim ako budem mogao da odgovorim na vaše pitanja. Hvala vam.